Nismo znale. Zaista nismo znale. Morate nam verovati. O, Bože! To su bile reči Nemice koji su vojnici zajedno sa njenom tineđerkom ćerkom proveli kroz logor smrti Buchenwald. Logor smrti Buchenwald saveznički vojnici oslobodili su 11. aprila 1945. godine. 16. aprila su odlučili da bez mnogo pitanja autobusima dovezu stanovništvo, lokalne građane iz grada svega nekoliko kilometara udaljenog od ovog logora smrti koji je tu bio i radio godinama. Neko je zapisao da kada je kročio Buchenwald prvi put u svom životu, tog 16. aprila, video je nešto što kao da je pripadalo nekoj drugoj stvarnosti. Kamione pretrpane blatnjavim telesima. Prolazio je kraj jaraka i video je te ogromne duboke jarkove, još uvek pune leševa drugih ljudi, izmrcvarenih, osakaćenih. Kažu, prolazio si tuda i vladala je potpuna tišina. Uho nije moglo da čuje ništa od užasa koje međutim oko je videlo i oko sklono mašti i sklono lakom zamišljanju. Moglo je da dočara ono što zvuk tada jeste nemo dočaravao, a to je sve one patnje, užase, nasilje, uplašene oči dece. Mašta je mogla da veoma brzo stvori jezive slike. Ljudi koji su bili u hiljadama, streljani,
da bi automatski nakon streljanja pali u taj jarak koji je polako bio zatrpavan, nakon čega je odmah bagirom zemlja nanošena, dok su se još uvek vrisci čuli iz te rupe. Nismo ništa znale, nismo ništa znali, morate nam verovati. Hiljade građana tog obližnjeg grada su videle to. Sklanjali rukama lice, pokrivali usta, požurivale korak. Ova žena je dodala kasnije, ne samo satima, nego mesecima, godinama kasnije, pričala drugima, pričala sebi, ali ja nisam znala, da sam znala, reagovala bih. Samo da sam znala, uradila bih nešto. Od mnogih koji su se vratili u tišini svojim gradovima, bili su tu i gradonačelnik tog grada, njegova žena. Nakon posete Buchenwaldu, vratili su se u svoju kuću i obesili. Pritisak odgovornosti, kada shvatiš šta se desilo, da si morao da znaš da se to dešava godinama u ovom slučaju i da si morao, da si bio obavezan da nekako saznaš to, i pritisak savesti koji ti ne da mira, nego ti poruči bolje da te nema. Tako su završili njih dvoje. Mnogi drugi su ostali u životu, ali sa tim teretom, bremenom do kraja života. Pritisak odgovornosti za sudbinu drugih, koja je morala da te se tiče, morao si da znaš za nju. Ali nisi znao, ili možda nisi želeo da znaš, ili si počeo da saznaješ, pa ti je bilo zgodnije da ne znaš o tome i da se praviš da ne znaš. I bilo je zgodnije da prepustiš vremenu i utiscima dana koji se ređaju da izbriše ono što si počeo da saznaješ. Pritisak savesti. Šta se dešava sa nama kada primetimo sudbine drugih ljudi? Primetimo nešto od patnje koju trpe, nešto od nasilja koje trpe. I u tom trenutku svesti i otvorenih očiju. Šta se desi? Šta uradimo sa tim znanjem? Jer ne treba mnogo razmišljati i shvatiti da svet koji je uvijek na nekoj ivici ludila, na nekoj ivici samouništenja, globalno ili privatno, da sve počiva i stoji na toj jednoj finoj vagi na kojoj na jednoj strani saosećanje, na drugoj strani samoživost, ugledanost samo u sebe i svoje interese, svoje uske, sebične. I da celi život zapravo zavisi od toga hoće li onaj prvi tas prevagnuti. Saosećanje. Mi smo ljudi u meri u kojoj saosećanje u nama živi. Američki književnik Frederick Buechner zapisao je saosećanje. Saosećanje je ta ponekad fatalna, pogubna sposobnost da doživiš kako je živjeti u tuđim cipelama. Saosećanje je znanje da neće nikad zaista biti mira i radosti za tebe, dok ne bude mira i radosti za nju. Znanje da neće nikad biti zaista mira i radosti za mene, dok ne bude bilo mira i radosti za tebe. Saosećanje. Postojiš nešto u vezi sa saosećanjem. Saosećanjem koje je jedna naša šansa da živimo kao ljudi i da umremo kao ljudi, znajući da smo reagovali na druge i da smo tuđe sudbine tretirali kao svoje. A to je, imamo li vrstu saosjećanja koja će biti ne samo osjećanje, već i nagon koji će nas sigurno voditi u postupak, u akciju, u nešto što će preduzeti nešto povodom toga što vidimo. Od boli, od patnje,
od stradanja, od nepravde pod kojom se neko drugi smanjuje, smežurava, pati, cvili. Postupak. Na jednom mestu o tim prvim tekstovima hrišćanskog naroda, hrišćanske crkve, apostol Pavle zapisuje reči koje od tog trenutka do kraja su zvonile kao i mnogi drugi u Novom Zavetu. Kao ideal, kao postavka, kao okvir izvan koga se ne može pobeći ukoliko zaista čovjek sebe naziva čovjekom integriteta, hrišćaninom. Kada kaže, tvoja odgovornost je da doneseš odluku šta ćeš da uradiš povodom znanja i saznanja koje si stekao, o potrebama drugih, o glibu koje je neko drugi upao. Kaže u poslanici hrišćanima u Rimu, 6. poglavlje. Ne predajte svoje udove da služe kao oruđe nepravde, nego predajte sebe Bogu kao oni koji su podignuti iz smrti u život, dajući svoje udove Bogu da služe kao oruđe pravednosti. Može da promakne u prvom čitanju, ali ne bi smelo. Pavle piše, i to su ljudi slušali, i mnogo puta je kasnije ponavljao isto. Kada kaže, ne predajte svoje biće da služi nekim ciljevima nepravde, načinu života koji će biti suprotno od ljudskog, od pravdoljubivog, istinoljubivog, zaštitničkog, već predajte svoje biće da služi pravdi, pravednosti, zaštiti drugih, Božjim ciljevima. Budite stameni vitezi. To predajte ovome, ne predajte onome. Je jasna poruka. Da kada nam dođe da kažem, pa nisam mogao drugačije, bilo jače od mene. Da nas savjest podsjeti. Ne. Već ako si učinio nešto loše, ako si obnevideo, ti si odlučio da obnevidiš. Ti si svojom voljom odlučio da ne uradiš ništa po tom pitanju povodom toga što si video. Lična odgovornost. I to teško breme koje zovemo preuzeti odgovornost za situaciju. Situaciju ne spasavanja sveta. Ponekad odemo u tu neku megalomansku potrebu da spasavamo svet i onda se opteretimo svim živim lošim vestima i mukama koje čujemo da ljudi muče. Ne celi svet. Taj mali prostor, taj tvoj tor koji ti je život ili Bog dao, na to se koncentriš. Ono što tu vidiš, reaguje. Nekada je pravovremena reakcija da se pomoliš za tu osobu. Nešto će kao blagoslov doći na tu osobu. Sigurno. Nekada je da digneš glas. Ili da prećutiš. Nekada i tako deluješ. Nekada tako što povučeš u stranu. Nekada što potrošiš mnogo vremena, mnogo sredstava. Zavisi. Ali reaguješ. Preuzmi odgovornost. Predaj svoj život, svoj um, svoje udove, kaže Pavle, za pravu stvar. I ne dozvoli njima da idu za lošu stvar. Do tebe je. Nemoj da pristaneš na to da se zlo širi. Reaguj. I nek ti Bog da mudrosti i snage da reaguješ. Poredak na ovoj zemlji pokušava da nas pretvori u ljude koji će upravo to da malo olade, da gledaju svoja posla, da se ne bave mnogo tuđim sudbinama, da pronalaze brze i lake, efikasne izgovore, šta bih ja tu mogao da promenim? Imam ja dovoljno svojih problema, svojih muka. Sistem koji nas nagovore da se pretvorimo u takve ljude, uspeće da nas pretvore u saučesnike tog sveta i društva u kome ljudskost polako isparava i kruni se, gde je samoživost, gledanje svojih uskih interesa, neobaziranje na druge, postaje norma
i polako i do kraja osvoji ovaj svet. Ursula Le Guin napisala je kratku priču Oni koji odlaze iz Omelasa. Ursula je u toj čudnoj, neobičnoj, uvrnutoj, proročki važnoj priči počela da opisuje savršen život jednog primorskog grada Omelasa. U tom slatkom i mirnom gradu, taj grad se spremao i svi u tom gradu za najlepši letnji praznik. Ljudi u tom gradu su bili istinski srećni. Uživali su svojim zgodnim zgradama i veličanstvenim događajima. Neka starica, niska, debela i nasmejana, dodaje cveće iz kotarice, a visoki mladići nose njeno cveće u blistavoj kosi. Dete od 9 ili 10 godina sedi na ivici gomile, samo, i svira frulu. Ljudi se zaustavljaju da čuju, smeše se, ali ne obraćaju mu se, jer on ne prestaje da svira i ne vidi ih. Tamne oči potpuno su mu obuzete slatkom, tananom čarolijom melodije. On završava i lagano spušta ruke u kojima drži frulu. Idilično, magično mesto. Ali Ursula nakon toga dodaje jedan detalj. U podrumu ispod jedne prekrasne javne zgrade Omelasa, ili možda pod jednim od njegovih prostranih privatnih domova, nalazi se jedna odaja. Ima jedna zaključana vrata i nema prozora. Nešto svetlosti prašnjevo curi kroz pukutine u daskama iz druge ruke, sa prozora opletenog paučinom negde sa druge strane podruma. U jednom uglu male odaje nekoliko motki za brisanje poda sa krutim, skorenim, smrdljivim vrhovima stoji u blizini zarđale vedrice. Pod je sama prljavština. Malo vlažna na dodir, kao što je to obično slučaj sa podrumskom prljavštinom. Odaja je duga otprilike 3 koraka, a široka 2. Obična ostava za metle ili neupotrebljavana prostorija za držanje alata. U odaji sedi jedno dete. Moglo bi biti dečak ili devojčica. Izgleda kao da ima 6 godina, a zapravo mu je gotovo 10. Zaostalo je. Možda je rođeno defektno ili je postalo imbecilno od straha, neuhranjenosti i nevođenja brige. Vrata se povremeno otvaraju jer ljudi proviruju da vide. I to dete je umelo da poviče. Biću dobro dete, kaže. Molim vas, pustite me napolje. Biću dobro dete. Ali ljudi nikada nisu odgovarali i dete sada ispušta samo neku vrstu cviljenja. Eha, eha. I progovara sve ređe i ređe. Užasno je mršavo. Živi na pola tanjira kačamaka i sedi u vlastitim fekalijama. Svi znaju da je tu. Svi ljudi Omelasa. Neki su dolazili da ga vide. Drugi se naprosto zadovoljavaju time što znaju da je tu. Svi znaju da ono mora da bude tu. Neki od njih shvataju zbog čega, a neki ne. Ali svi shvataju da njihova sreća, lepota njihovog grada, nežnost njihovih prijateljstava, zdravlje njihove dece, mudrost njihovih naučnika, veština njihovih zanatlija, čak i obilje njihovih letina i prijatno vreme njihovog neba u potpunosti zavise od grozne patnje tog deteta. To je bio neizgovoreni dogovor svih u tom društvu, u tom gradu. Jedno dete će stradati i patiti
ali će to omogućiti da svi ostali budu savršeno srećni. Ukoliko bi neko oslobodio to dete ili mu pružio utehu, čitav omelas bi bio uništen, njihov način života bi bio uništen. Većini ljudi je bilo užasno zbog tog deteta. Neki ljudi, kada bi odvodili svoju decu u tu sobu, bi snažno pritisnuli i priljubili dete u sebe, a zatim se vratili u život savršene sreće. Međutim, neki koji bi otišli u tu sobu, u tom podrumu, nastavili bi da hodaju nakon onog što bi videli. Povremeno, neko od devojaka i mladića koji odu da vide dete ne odlazi kući da plače ili besni. U stvari, uopšte ne odlazi kući. Ponekad takođe, mnogo stariji muškarac ili žena biva čutljiv na dan ili dva, a onda napušta dom. Ti ljudi izlaze na ulicu i koračaju pravo iz grada Omelasa, kroz njegovu divnu kapiju. Oni nastavljaju da hodaju poljoprivrednim dobrima Omelasa. Svako od njih ide sam, mladić ili devojka, muškarac ili žena. Noć pada. Putnik mora da prođe ulicama naselja, između kuća žuto osvetljenih prozora i da iziđe na tamu polja. Svako za sebe. Oni idu prema zapadu ili severu, prema planinama. Nastavljaju. Napuštaju Omelas. Kroče napred u tami i ne vraćaju se više. Mesto na koje idu još teže je zamislivo za većinu nas od grada sreće. Ja uopšte nisam u stanju da ga opišem. Moguće je da ono i ne postoji. Ali oni izgleda znaju kuda idu. Oni što odlaze iz Omelasa. Ne pristajem na takav poredak. Ne pristajem na takav poredak. Mnogi znaju da je u Evanđeljima opisana molitva kojom je Isus učio svoje učenike. Oče naš, nauči nas da se molimo. Drugi učitelji uče svoje učenike, nauči nas. Isus je duboko udahnuo i rekao, ovako se molite. Oče naš, i ja bih se zaustavio tu, zato što u toj čuvenoj molitvi najvažnije su ove prve dve reči. Isus je učio te ljude oko njega, ali sve ljude takođe, da kada dolaze pred Boga, pred taj izvor svega, pred izvor i svega ljudskog u nama, i sve nade i mira da ćemo imati bolju budućnost, da izađu ne kao pred svog oca, nego kao pred našeg oca. Da kada izađu pred njega, izađu svesni da pripadaju jednoj porodici, ljudi, u kojoj je svako bitan. I sudbina svakog je neraskidivim vezama vezana za moju sudbinu. I da je moja sudbina vezana za sudbine svih ostalih i svega ostalog. Oče naš znači, kada izađeš pred tog Boga, da kažeš, Bože, izlazim ogoljen kao tvoje stvorenje, u ime svih i u ime svega. Želim da mi daš oči da primetim sve, da primetim svaku sudbinu, da se preispitam uz tvoju mudrost i tvoju snagu. Šta treba i mogu da uradim da bih poslužio tom nekom? Da bih učinio da taj neko poraste, da to nešto uzraste, bude zaštićenije, mirnije, spokojnije. Oče naš znači da kada pred Boga izađeš, da kažeš, izlazim spreman
da kad mi kažeš šta treba da radim, da to radim služeći svetu, služeći svakom i svemu. Oče naš je jedna tiha molitva, ali koja je prozor, kapija, kroz koju kada prođeš, ulaziš u savezništvo sa živim Bogom, svim dobrim silama, svim dobrim ljudima, tebi poznatim ili nepoznatim, koji će da povuku napred, koji će da operu obraz čovečanstvu u svojim malim oblastima delovanja. I znaj da kada danas se moliš ovim rečima ili takvim srcem, Oče naš, s takvim stavom dolaziš pred Boga da bi ti dao mudrost i snagu. Znaj da istu molitvu mole nebrojni tebi anonimni ljudi i da pripadaš jednoj armiji, jednoj snažnoj grupi ljudi. Neko će se moliti, Oče naš, na tvom jeziku. Neko će se tamo daleko na jugu Afrike moliti na Svahiliju, Baba Jetu, ali znaj da se molite istom molitvom. Molitvom koja Bogu kaže, spreman sam da preuzmem odgovornost, da delujem u Tvoje ime, u interesu i za dobro svih i svega. Yetu, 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 y